Dođe mobilni. Gdje će me putevi dalje voditi, ja bi ti rekao da sam putevima išao, ali ja nijesam išao putevima. Ja sam ti bio u džunglu na asfaltu. Pogledao. Daj mi kasu. Koliko? 50. Evo ga. Ne možeš ti izaći u džunglu na asfaltu u šorci, pa da. U šorci, u majici, u patike, ne. Za džunglu na asfaltu moraš da budeš opremljen, vato, opremljen. Prvo, moraš da imaš bar 2 pištolja. Za svaku ruku po jedan. Onda, moraš da imaš određeni broj metaka. U džunglu na asfaltu ne možeš da računaš na onaj metak što računaš u krevet na njega. Ne? U džunglu na asfaltu meci jesu manjega kalibra, ali ti jedino oni mogu spasiti glavu. Onda moraš da imaš mobilni i to ne jedan, no za svaku mrežu po jedan. Ne smiješ da dozvoliš da ti, ako padne mreža, padne zbog toga glava. I treće, što je najvažnije, u džungli na asfaltu ne smiješ da vjeruješ nikome ništa, a naročito ne samome sebi. E pa kad je ona moja mene rekla da idemo na promociju njenog CD albuma, ja sam znao da ne idemo u neki manastir. Slušaj, kad smo došli tamo, to nije bila džungla na asfaltu. Tu se okupilo sve od kriminala, od biznisa, od estrade, a televizija je bilo više no drugi. Kad smo ušli, reče ona mene, ti ostani tu, u backstage-u ja idem, gdje ćeš ti da ideš bez mene, jel? Pa na stage, ovo je promocija mog albuma. Slušaj, da mi se ne mičeš iz vidokruga, ako te 1 sekund nema tamo gdje moje oči gledaju, ja pucam pa ko pretekne. Dobro, ajde, sjedi tu fino. Ja idem na stage, ode ona i poče da pjeva. Tako nešto sam slušao posljednji put kad sam se vozio onim vozom Beograd-Bar. Pa kad je lokomotiva promašila Kolašinsku stanicu, a onaj mašinovođa mučenik sve je radio, ne bi li je zakočio. I tako je i ova moja jada škripala. No srećom, otpjevala je ono svoje bez većih posljedica, pa i niko nije ni slušao, zna. Kad se sve završilo, mi krenemo. Ajmo kući, veli ona. Vidim, nije zadovoljno promocijom, nije. Šedemo u džip, krenemo kući. Od tad više riječ nijesmo progovorili. Nijesmo ona i ja, ili jesmo ja i gazda. Zovem on na mobilni, pita kako je bilo. Odlično, rekao, evo, fino, živa i zdrava, sad je vozim kući. Ma ne, to budalo jedna. Kako je prošla promocija? Kaš, kripa lokomotive u Kolašinsku stanicu. Daj mi nju na telefon, dade ono. Onaj telefon ona uze i bači kako je sprod. Znaš? Sreća što je bio onaj obični, da je bio onaj, što mi imenik u njega. Bi izbačio ja nju, ma ne kroz prozor, no kroz leptir staklo.